Dobar dan svima kraj malih ekrana i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Moj savršeni ljubimac. Prošlog vikenda održan je treći po redu festival pasa svih rasa u Beogradu. I ove godine su posetioci mogli da uživaju u sadržaju preko 30 izlagača iz pet industrije, da čuju razne savete veterinara, da uživaju u jogi sa psima, a tu su bili i posetioci koji su otišli kući sa novim članom porodice. Zdravo, Nenade. Ćao. Prošlo je godinu dana, mi smo ponovo na istom mestu. Hajde za početak da nam kažeš gde se nalazimo i šta se danas ovde dešava. Pa nalazimo se u ovo jednom manje samo neki bude da je prolećni dan, da ne kažemo da je još leto, jer će leto za nekih 6 dana. Da. Ali nalazimo se na Kalemegdanu, divno vreme, ovde kod Fontane Ribar je danas u 12 sati počeo treći po redu festival pasa svih rasa, ulični psi, i mnogo smo ponosni na ovaj događaj i negde nadamo se i da pretenduje da postane omiljeni festival Beograđana. Pa ne sumnjam da već jeste i čestitam vam ujedno i na uspehu što se svake godine iznova ovde ovaj događaj i održava. Reci mi šta možemo danas da očekujemo ovde? Pa evo, dok prolazim ovde možeš da vidiš sa svoje leve i desne strane i gledaoci takođe da su tu najrazličitiji izlagači iz pet industrije, bilo da se radi o nezi pasa, o njihovom blagostanju, aksesuaru, groomingu, navikama za ishranu i tako dalje, sve je tu danas i bit će tu i u subotu i u nedelju. Divno. Reci mi, kome je namenjen festival? Mi volimo da kažemo da je ovo porodični festival, tako da je namenjen svim ljudima koji su puni ljubavi i žele da možda i udome neku životinju, da odu kući sa novim članom porodice, ali pre svega da se dobro zabave i da provedu lep vikend ovde, malo u gradu. Apsolutno. Da li su dozvoljeni i kućni ljubimci i deca ovde? Jesu, da. Ulaz je slobodan za sve. Vrlo su dobrodošli svi. Evo, čuje se lavež sa svih strana. Što je logično. Da, mi negde mislimo da decu treba upoznati sa životinjama na pravi način, da nauče kako da se ophode prema njima, kako da se ponašaju u njihovom društvu, pa samim tim je to jedna od tema koju ovde obrađujemo na festivalu. Apsolutno. Reci mi kako izgleda program za ove dane, šta će se sve ovde dešavati? Pa ovde ima raznih stvari, evo recimo tamo na početku, na ulazu kod King's Choice Okića će biti joga za pse, ne joga za pse, nego joga sa psima, ali i za pse i za vlasnike. Pa onda kako ulazimo dublje, tu su, kao što sam vam spomenuo, različiti izlagači koji imaju aksesoare, bave se groomingom, veterinom i tako dalje. Moći ljudi da se posavetuju ovde kako da izaberu ljubimca. Biće tu dobro poznati Temptation izazov koji organizuje Animal Rescue Srbija. To je onaj moment kada pas je preko puta vas na poligonu koji je pun nekih prepreka, pa koji najbrže stigne dobija nagradice. Da, i prethodnih godina smo shvatili da treba tu da postoji jedna nova kategorija koju smo nazvali najblentaviji pas, tako da bit će wow. To. Kakav naziv, odlično. Reci mi, da li ste prethodnih godina takođe i uspeli da udomite neke pse? Vidim da se i ovde nalazi iza nas. Jeste, evo da možemo da pokažemo ovde suptilno ka kameri, da su tu naši prijatelji iz Veterine Beograd koji su doveli kuce koje su spašene sa ulice, koje su čipovane, očišćene od parazita i nadamo se da će ovde naći svoj dom, novi dom, drugu šansu. A mi smo tokom prethodna dva festivala uspeli da udubimo preko 30 pasa i čak 4 mačke, tako da se nadamo da će biti još bolje. Hvala puno. Mislim, nije to samo do nas, to je do svih ljudi koji, aj kažemo, imaju obzira prema životinjama i prema načinu na koji treba da se one gaje. Absolutno. Tako da ima ljubavi, to je bitno, pa se zato nadamo da će onda i ove kuce naći doma. Apsolutno. Hajde malo da pogledamo kako to ovde izgleda. Vidim da jako privlači pažnju naših posetioca. Jeste, tako je. A koliko pasa baš se ovde nalazi? Ja ne znam koliko je sad u ovom trenutku, ima ih sigurno 20-ak, ali ono što je problem jeste da njih ima mnogo više koji traže dom i pažnju, ali nadamo se da ćemo mi bakar u nekoj meri uspeti da doprinesemo. Apsolutno, makar da nama probudimo svest. Tako je, ono što je nama posebno važno jeste da ljudi shvate da udomljavanje pasa zahteva određene procedure, da ljudi moraju da ostave podatke zato što je pas čipovan, da bi imali taj neki trag da se, ne daj Bože, ne desi sutra da se opet vrati pas na ulicu. Tako da su to sve neke teme o kojima ponešto znamo, ne znamo, ali se trudimo da skrenemo pažnju šire javnosti svakako. Reci mi još nešto malo više o toj proceduri. Ko bi, na primjer, mogao da udomi psa?
Mislim da je procedura se vezuje za rezidente naše zemlje, da treba da imaju validan dokument neki, na primjer ličnu kartu, aha, koji mogu da se registruju i da se odmah veže čip za njih, čip koji je u psu da se veže za njih. I zato je bitno da imamo u vidu veterinu Beograd, čak i kada sami spašavamo životinje na ulici, baš iz te procedure, da bi oni mogli da čipuju itd. itd. Jer sigurno ste videli i vi i vaši gledalci milion puta da ljudi iz najbolje namere sklone psa sa ulice, stave ga na Facebook, Instagram, da, on nađe dom i neko se možda predomisli i vrati ga na ulicu i onda mi nemamo, je, mislim, mi, veterina Beograd je nadležni, nemaju trag o tome šta se zapravo tu desilo. I zato je ta procedura jako važna, da bi prosto imali negde taj trag i da bi se ljudi edukovali i da bi u krajnjem slučaju mogli da iskorenimo na neki način to ostavljanje životinja. Nadam se i ja isto tome. Reci mi, da li je tu povezan možda neki trošak? Da li ljudi trebaju da plate nešto ako udome ili je sve besplatno? Ne, mislim da nema troška što se toga tiče. Mislim da ono što je najbitnije je da ljudi budu svesni odgovornosti koju to nosi. Ne samo udomljavanje, nego odabir pasa samo po sebi. I mi na to apelujemo bukvalno od starta festivala da ukoliko želite ljubimca dobro, razmislite kog, da li rasnog psa, da li mešanca, da li da udomite, da li da kupite, ali ono što je bitno da shvatite da li taj pas odgovara vašem senzibilitetu, a ne boji očiju ili boji nameštaja. Ili outfitu. Outfitu, da, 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 da. Ima i toga. Jeste. Reci mi, šta su po tebi neki benefiti udomljavanja, a ne nužno kupovine? Pa, ima tu taj, ja kažemo, duhovni benefit da si ti nekome praktično spasio život ako udomiš tog psa. To je jedan kroz jedan neka stvar. Da. Ne kažem da je drugačije ako kupite životinju, ali mislim da je to, ako pričamo iz ugla udomljavanja, taj neki čin druge šanse, nešto što je veza na potpuno drugom nivou u odnosu na bilo šta drugo. Makar iz moje perspektive, tako da. Ali opet kažem, nama je bitnije da ljudi imaju svest o značaju životinje u razvoju sebe, svoje porodice, pre nego da ulazimo, da kažemo, sitna crevca, da li će biti udomljen ili kupljen pas. Da, apsolutno. Nadam se da će i ova divna bića danas naći svoj novi dom, ne samo ona, nego i ostali drugari iz veterine i ostalo. Hajmo mi da vidimo dalje šta se još ovde nalazi. Da, evo, pominjali smo aksesoar, tu ima različitih modnih trendova za kuce, iako smo pričali, ne bira se po svom modnom trendu, ali oni mogu da se modiraju. Različiti proizvođači hrane koja je na bazi ono zdravih namirnica i tako dalje. Ono što je zanimljivo da postoji mnogo brendova koji polaze iz Srbije, koji su globalno prepoznati, koji su napravili neki impact šire zajednice pet industrije i bitno je da nekako da ljude upoznamo i sa njima, da oni shvate da to postoji, da se to u Srbiji dešava. Apsolutno. Onda sad ovde polako imamo malo i ovo umetničko fotkanje. Aha. Za kuce imamo i food corner za sve koji ogladne tokom ove šetnje i druženja. Mogu da se opuste, odmore uz kafu. Da. Festival jeste za sve. Da. Jedno što mi je recimo zanimljivo ovog puta jeste što je naš festival prepoznao i Mini Morris sa svojim kamperom, svojom verzijom za kampovanje, tako da vidi se da su brendovi vrlo inovativni u različitim industrijama i da žele da se ispromovišu na neki različiti način. Reci mi, ko može sve da se prijavi kao izlagač na ovom festivalu? Svako ko ima iole ljubavi prema životinjama i želi da napravi nešto, na neki način doprinese ovoj industriji. Mi se ponosimo time što u principu nisu isključivo ljudi iz pet industrije, nego iz raznih industrija ljudi prave konekcije, zato što smo svesni koliko su nam psi bitni i nekako se prilagođavamo tim trendovima, tako da s tim u vidu bukvalno bilo ko može da bude učesnik ko ima pse na prvom mestu. Apsolutno. Polako se i približavamo prvom štandu na festivalu, to su sokići za pse. Da, oni su relativno skoro i počeli, sećam se i da smo ih snimali na festivalu prošle godine. Oni su prošle godine... Tad su imali mali štand, sad će on dosta raširio. Oni su se prošle godine zvanično predstavili ovde kod nas, našoj zajednici. Mi smo posebno ponosni na to, a ove godine već praktično za ceo taj period od godinu dana su oni napravili ozbiljan impakt generalno u društvu i na svetskoj sceni, jer su jedini proizvod tog tipa u svetu i odlučili su ove godine da se još bolje predstave, tako da mi smo tu da im nekako pomognemo i da im omogućimo da što više ljudi vidi i čuje za njih. Da li su ljudi zainteresovani za te sokiće? Jesu, kako ne. Mislim, prva asocijacija ljudi jeste da neko voće i nešto ceđene stvari i tako dalje, zapravo su to
mnogo hranjivi proizvodi, cela inovativna tehnologija koja stoji iza toga, ljudi čini mi se i sa veterinarskog fakulteta, instituta i tako dalje, koji su dali svoj doprinos razvoju takvog proizvoda. Tako da mi možemo samo ponosno da kažemo da nam je drago da to dolazi iz Srbije. Divno, i ja isto. Zaista se ponosimo time. Reci mi, kada možemo da očekujemo sledeći festival uličnih pasa? Pa, mi se nadamo da će biti sledeće godine u istom terminu. Otprilike mi uvek gađamo treću nedelju juna. Tako je bilo prve tri godine, nadamo se da će ostati i dalje. Evo vidiš, sama ispadala se ova kiša prethodnih dana, tako da sad kreće lepše vreme i mislimo da će sve biti ok što se toga tiče i mislimo da će ostati u tom terminu. Da li će se nastaviti tradicija da se festival održava na Kalemegdanu? Pa da, mi bi voleli da budemo tu svakako, zato što nekako naša osnovna ideja je bila da dovedemo baš ljubimcu u centar grada, da ne bude ono varijanta jao, samo ti treba dvorište, samo ti treba prostor, može da se optimizuje, pa eto, mi na neki način skrećemo pažnju na to. Super. Hvala vam puno, Nenade, što ste nas proveli i pozvali na ovaj festival. Hvala vama na pozivu. Nadam se da se vidimo i sledeće godine. Vidimo se, da. Poziv stoji. Hvala. Zdravo, kako se provodite? Zdravo, pa lepo, lepo, za sada baš lepo. Kako ste saznali za festival uličnih pasa? Na Instagramu smo videli. I to vas je odmah privuklo i da dođete danas? Naravno, odmah smo uzeli, vezali se i krenuli put da se prošetamo, da vidimo šta tu ima. Kako vam se čini? Šta ste sve uspeli da vidite za sada? Pa za sada smo samo videli 5 spota, samo što smo ušli na festival, tako da tek spremamo se da prođemo sve da vidimo šta ima. A šta ste očekivali od ovog festivala? Lepo druženje sa kucama. Da li možemo da predstavimo ovog lepotana kog ste poveli? Badi. Ovo je Badi. Ajde, hoćeš gore, dođi. Bravo. Ovo je Badiša. Kaj, nimaš što kažeš, Mićo? To je naš beli retriver. Koliko je on star? 3 godine. Kada ste ga uzeli? Koliko je bio star kada ste ga preuzeli iz odgajivačice? Sam ga uzeo, imao je tačno 2 meseca. Znači, bio je jako mali. Manji od moje šake. Šta možemo reći o ovoj rasi? Kakva mu je narav? Narav je najbolja na svetu. To su najveće maze, dobrice. Samo da se maze i da trče i da jedu i to je. To ništa je više u životu, ne treba za sreću. Slažem se potpuno. Koliko Badi ima kilograma? Badi je, Boga mi, ima jedno 35 kilograma. To je dosta veliko, mogu reći. Da. Čime se on hrani? Kudo hranom. Kudo hranu i meso. I voće i povrće, naravno. Ukratko, znači sve jede? Sve, da, sva što jede, apsolutno. Šta možemo reći o njihovom zdravlju? Da li možda znate da li postoje neke predispozicije za bolesti i tako dalje? Da kuce u drvo za sada nisu nikakve probleme imali što se tiče zdravlja, veoma smo zdravi, ništa nemamo, nikakve probleme ni sa alergijama, sa kostima, sve cakom pakom. Kako izgleda njegova nega, obzirom na to da ima prelepu dugu dlaku? Samo četkanje, ništa više. Da li se puljno linja? Apsolutno da. Apsolutno da. Ja samo kad neko kaže imaš dlake na sebi, neko bilo bi mi čudnije da nemam dlake. Pa kako se borite sa tim? Navikli smo, nema problema više sa tim, to je postala svakodnevnica, dlake svugde, po kući, lete, ako je to normalno. Prosto navikneš da živiš sa tim? Apsolutno. Kakav je Badi sa drugim psima, da li se on dobro slaže sa njima? Pa kada hoće da se igra, igra se, vada je to veoma retko. Njega više interesuju vlasnici, jer vlasnici mogu da ga maze. Kome preporučujete jednog bijelog retrivera? Ko bi bio savršeni vlasnik? Svako, ovaj kuć je za svakog, bukvalno. Znači on je toliko dobar, umiljat, svako može sa njima da izađe na kraj. Zdravo, Đorđe, kako ste? Nalazimo se ispred štanda King's Choice-a na dobrom poznatom mestu. Reci mi šta se sve promenilo ovih godinu dana? Dosta toga. Krenuli smo u izvoz, imamo dosta zemalja gde smo krenuli da izvozimo. Prvo od svega otvorili smo fabriku 4. jula. To bili smo prisutni. Kad smo bili ovde, da, nije bila otvorena fabrika. Sad smo otvorili fabriku, veliki, dosta veliki pogon, lep, bili ste, shvatili ste. Da. Tako da, to se desilo, imamo sokiće, dosta smo malo poboljšali recepturu. Dodali ste i neke nove ukuse sokiće koje niste imali prošle godine. Šta je sve novo? Pa da, jesmo, dosta toga. Imamo borovnicu, ananas i malinu. Spremili smo još 3 nove recepture sa 6 novih ukusa. Gotova nam je receptura za mace, to ostalo nam je samo malo dizajn i na tome da poradimo. Super. Tako da je i to spremno uskoro. Tako da, dosta novih stvari imamo, dosta novih receptura. Sad za leto ćemo da i to pustimo ovde u Srbiji. Sad smo malo krenuli u Srbiji, dosta više prodajemo. Sad smo se posvetili malo i Srbiji da krene prodaja i sve, tako da je. Super. A gde možemo naći vaše sokiće? Trenutno nas ima na nekih možda 400 lokacija maloprodaja. 400? Wow. Da.
to su i kafići, restorani, hoteli, pet shopovi, naravno, grooming centri, ima nas svuda u suštini. Trudimo se da nas ima što više. Ajde za naše gledalce koji možda još i nisu upoznati sa ovim proizvodom, koji su benefiti ovih sokića i kome je namenjeno? Pa namenjeno je psima. Svaki sokić ima benefite za sebe, u suštini ima dosta kolagena, vitamina B6, B12, D3, aminokiselina, pomaže im za dlaku, za vid, za zubiće, za kosti, dosta toga. Tako da dosta su zdravi i hidrira pse. Da. Tako da im i u tome pomaže, tako da je dosta zdravi sokić. I što je najbolje od svega, ovo može da se daje na svoju ruku, je tako? Tako je, može da se daje na svoju ruku, samo po sebi voda je, prolazi kroz tri filtracije, tako da je dosta dobro za njih. Odlično. Vidim da niste sami ovde na festivalu, već vam se i pridružilo još dve ekipe, ja mislim. Tako da li nam možeš reći ko se tu nalazi ovde, i šta se tu radi? Ovo su nam slike sa psima. Aha. U suštini smo ih poveli ovde sa nama zato što su previše cool, dosta lepo izgledaju i dosta je zanimljivo. Da. Ovde možete da dođete i da, kako se zove, možete da dođete da slikate i oko vas trčkaraju psi, tako da dosta su cool. Ima joga za pse, u suštini da li to želimo. Šta to znači? Pa, joga, mislim, u suštini ljudi rade jogu, ali kako se zove, psi su tu oko njih, igraju se, jure se po stanu, gde god, lokalu, tako da dosta zanimljivo, dosta su zanimljivi, tako da poveli smo njih ovde sa nama. Koji su benefiti da se rade takve aktivnosti sa svojim psima, kao što je joga i slikanje? Pa, iskreno nisam zašao toliko duboko u to, ali u suštini na raspoloženje, sigurno. Da, tako da svi će biti veseli i srećni da treniraju pse i da se igraju, slikaju, tako da eto to. Apsolutno, eto, jedva čekamo i to da vidimo i želim vam puno uspeha i na ovom festivalu. Hvala puno. Zdravo! Ćao! Nalazimo se ovde sa malo nemirnim kucama. Veselim kucama. Ovde će se uskoro slikati sa psima. Da li mi nešto možeš reći o tome? Šta to znači? Mogu ti reći. Naša ideja jeste da provedemo kvalitetno vreme sa ljudima koje volimo. Tako da ljudi koji dođu na naše slikanje mogu da uživaju u društvu pasa i da naslikaju sliku koju će nositi sa sobom kući. Tako da, eto, ljudi mogu da uživaju, da se opuste i da se druže sa psima. Prelepo. Kako je nastala ta ideja? Pa ideja je nastala tako što smo želeli da spojimo nešto lepo i korisno. Ove bebice su nam za udomljavanje, tako da smo želeli da pomognemo psima koji nemaju svoj dom i traže dom, kao i da se opustimo sa dragim osobama. Prelepo. Kako su ove kuce našle put do vas? Pa, obično ljudi koji pronađu pse na bilo koji način nas kontaktiraju, tako da mogu da dovedu pse na naše radionice i da tako pronađu dom. Divno. Da li na ove radionice možemo i da dovedemo svoje pse ili je samo namenjeno za pse koje se udomljavaju? Pa nije namenjeno samo za pse koji se udomljavaju, naravno mogu da dođu i vaši psi. Tako da, eto, divno. Može i to. Reci mi, koji su benefiti slikanja sa psima, na primjer, ili druge aktivnosti? Jer vidim da radite i jogu sa psima, ali o tome ćemo nešto malo kasnije. Pa, koje su pogodnosti? Pa, opustite se jednostavno u vreme ovog užurbanog života i stresnog. Apsolutno. Ovo slikanje sa psima nekako dođe kao uživancija neka. Da li se slike zapravo i završe kada ljudi počnu? Pa, ili ipak, nekada da. Se to nekako pretvori više u mažanje pasa? Pa, više se pretvori u mažanje pasa, ali završi se i slika. Radionica traje 2 sata, tako da ima vremena i za slikanje i za maženje. Da. Divno. Ko sve može da se prijavi za to? Apsolutno mogu svi. Uzrast apsolutno nije bitan. Tako da su tu i deca od 10 godina, kao i stariji ljudi. Nije bitno koji je uzrast. Pored slikanja sa psima, koje aktivnosti još nudite? Pa, pored slikanja sa psima, radimo i jogu sa psima, koja je vrlo interesantna, zato što pored istezanja i vežbi koje se rade u toku joge, prisutni su i psi, tako da možete da uživate i u jogi sa psima. I jako je interesantno da dok traje joga, dok traje meditacija, psi se toliko umire i zaspe pored vas i bude onako jako lepo. Prelepo iskustvo, verujem. Kako naši gledalci mogu da dođu do vas i gde se nalazite? Mi se nalazimo na Dorćolu u studiju Sakura.
i možete rezervisati termin i za jogu sa psima, kao i za slikanje sa psima putem naših Instagram profila Slikaj sa psima i Joga sa psima. Zdravo Milice, nalazimo se ispred štanda Artist Anonymous. Šta vi izlažete danas? Tako je, danas možete videti Artist Anonymous proizvode. To je neprofitna organizacija u okviru našeg univerziteta Metropolitan, gde možete da vidite razne proizvode, dakle tu su bedževi, imamo ove male slatke bedževe i nešto malo veće. Tu su stikeri na koji možete sigurno pronaći neko od vaših kuca. Takođe, pripremili smo i preslatke cegere. Tako da to bi bio jedan deo naše kolekcije i ono što mi je važno da napomenem to je da sav prihod, odnosno od svega što danas prodamo, ide zapravo humanitarno. Divno, jako lepa inicijativa. Reci mi, kako je nastala ova ideja? Ova ideja je nastala upravo na našem univerzitetu, dakle mi naše studente uključujemo sa dizajna da Bravo. Kreiraju zapravo ove proizvode i oni su tu vrlo rado da doprinesu i da kreiraju nešto što ćemo kasnije prodati na nekom od ovakvih događaja i vrlo rado donirati onima kojima je to najpotrebnije. Prelepo. Koji je glavni cilj cele ove ideje? Negde glavni cilj ove ideje jeste da okupimo naše studente, da prikažemo šta to oni zapravo znaju na najbolji mogući način i da negde kroz ovu jako lepu akciju, kao što kažem, pomognemo zapravo onima kojima je to najpotrebnije, da nekoga usrećimo i da negde krajnji cilj bude humanitaran i super. Da li danas prvi put izlažete ili ste već posećivali neke druge festivale, manifestacije? Posećivali smo i druge festivale i manifestacije. Evo i ove godine smo, kao i prethodnih godina, ovde, tako da vrlo rado smo tu da budemo deo apsolutno svih manifestacija gde možemo da ostvarimo ovakav doprinos. Divno. Kako naši gledalci mogu još da dođu do vas? Da li imate neko drugo prodajno mesto ili putem online poručbine? Tako je. Vi možete takođe naše proizvode poručiti online. Imamo Artist Anonymous website, odnosno stranicu gde možete poručiti, a pored toga na našem univerzitetu imamo i mini shop u okviru kog takođe možete kupiti proizvode. Zdravo Aleksandre, kako ste? Zdravo Anastasije, evo odlično. Dobrodošli na Hvala. Treći festival po redu, tako ulično kod nas svih rasa. Da. Tako da eto kažem treća sreća, imamo danas lepo vreme. Apsolutno. A biće i ovih drugih bolje dana. Bolje vas našla i mnogo mi je drago što vas vidim na dobro poznatom mestu. Reci mi kojim povodom ste danas ovde? Vidim da se svašta nešto radi, šta možemo da očekujemo? Pa imamo nekih novih stvari, počeli smo neke nove projekte. Imamo projekat Moj hrast. Pošto smo shvatili da je Srbija na začelju po pošumljenosti i hteli smo jednostavno da promenimo malo tu situaciju, pa smo došli na ideju da jednostavno sađujemo hrast i da poklanjamo donatorima koji nama pomažu da mi njima damo neku simboličnu vrednost i da oni to posade negde gde je njima odgovora, da nam pošalju koordinate tog drveta gde su ga posadili, da daju drvetu ime i da nam kažu koji je povod zašto je posadio to drvo. Da to objavimo na našem sajtu, imat ćemo jednu veliku mapu, znači sa svim tim mestima gde je posađeno, da malo pomognemo u jednostavno tom nekom očuvanju biodiverziteta tih divljih životinja, pogotovo jer mi brinemo o svim životinjama, ne samo o domaćim, nego i divljim. Ovo sad jeste posvećeno psima, tu je malo i mačka, majde da kažemo, pošto ima malo i udomljavanje maca, ali kažem, pošto radimo sa svim životinjama, onda ajde i to da uradimo. Tako da je to jedan od projekata koji radimo. Koliko ste do sada već posadili? Pa ne sadimo, sad pravimo sadnice samo, u ovom periodu smo sad, danas, evo bukvalno danas počinjemo sa tom akcijom, danas prvi put zvanično, evo tu su hrastovi, tako da kažem jednostavno, to je negde početak da jednostavno skrenemo pažnju prvo ljudima, skrenemo pažnju na položaj znači, našeg šumskog fonda, jer jednostavno, kažem, ne znamo, nismo svesni toga da nam fale šume, da sečemo šumu, previše sečemo, malo je sadimo. Tako da kažem, to je jedna od stvari koje radimo. Druga od stvari koje radimo je pravimo danas evo kućice za pravimo danas kutije za donacije za projekat 100 tona hrane, gde sakupljamo hranu za napuštene životinje. Divno. I životinje koje su naravno po nekim azilima, imamo i mi našem rehabilitacionom centru preko 100 životinja. Treba se to nahraniti, znači na kraju krajeva. Na koji način vi sakupljate tu hranu? A te kutije se stavljaju posle po pet šopovima. Da. I onda svako ko želi da donira, da pomogne, svrati u svoj najbliži pet šop, kupi neku hranu, ubaci tu tu kutiju. Kad se kutije napuni, mi dođemo, pokupimo to, podelimo dalje. Tako da, vrlo prosta stvar, znači svako od nas može da pomogne. Eto, samim tim što će kupiti možda kesicu hrane ili bilo što drugo da pokloni. Mnogo mi je drago što eto i vi možete da učestvujete u ovome.
da. Tako je, šta se onda posle dešava sa tom hranom? Gde ona ide? Ta hrana ide, znači, napuštenim životinjama. Ima dosta ljudi koji hrane ulične životinje, koji nemaju čak, mislim, ono što je nama poražavajuće, što je meni bilo strašno kad sam video, evo u Beogradu, na primjer, ima dosta ljudi koji nemaju struju, a hrane ulične životinje. Da, da. To su ljudi koji iskreno vole životinje, kojima je važnije da nahrane životinje nego da plate račun za struju. Da. Hajde da pomognemo njima, znači da ne moraju da kupuju više hranu, da im damo hranu, a da imaju para da plate bar struju. Da. Da imaju na kraju krajeva ljudi žive kao u srednjem veku, znači nemaju struju, mislim, ne mogu da zagruju vodu ako kako treba, ne da nešto drugo. Tako da, kažem, to je takođe, svako od nas može da pomogne, pa eto, kažem, svako od nas može da svoj doprinos i da samim tim pomognemo i tim ljudima, ali i tim životinjama koje oni hrane. Apsolutno. Kroz taj projekat. Apsolutno. Vidim da danas nisi došao sam, već imaš ozbiljan tim ljudi koji pošao sa tobom. Pa jeste, imamo, da, ono što mene oduševljava, evo kažem, imamo sve, na primjer, ruskih volontera. Aha. Moram samo da ih pohvalim. Da. Kažem, sve veći broj ruskih volontera, očigledno da su, znači, svi oni svesni toga koliko je potrebna pomoć životinjama i evo, imamo jednu koleginicu koju smo postavili, Irinu, da vodi jedan ceo sektor sada u Arsu, sektor za udomljavanje životinja. Tako da vidimo da je veoma aktivna inače, tako da smo jednostavno na kraju krajeva zašto ne bi dali nekome koji je aktivan, da što mu ne bi dali da jednostavno pokaže to na delu. Apsolutno. Tako da to kažem, stvarno je onako, napredujemo, razvijamo se, ono što je meni jako drago, to je što se Ars sve više i sve se bolje razvija, sve smo više prepoznati ne samo ovde nego u inostranstvu, od strane raznih velikih organizacija, tako da bit će još velikih projekata, pripremamo se za velike nacionalne projekte, tek bit ćete obavešteni iz medija o tome, tako da... Jedva čekamo i da učestvujemo tamo. Kako hvala da ne, kako puno da ne. I želim puno uspeha danas na festivalu. Hvala i vama. Hvala. Hvala to. Hvala vam i ovog puta na pažnji. Nadam se da ste uživali koliko i mi na ovom festivalu. Već se radujem sledećem festivalu uličnih pasa. A mi se vidimo ponovo sledeće nedelje u ponedeljak. Do tada, ne zaboravite da nas zapratite na našim društvenim mrežama. Doviđenja!